kad vidim ove krug oko mene, osjećam potrebu da kažem Televisa presenta, yo soy tu madre, dobrodošli u novi video, kako izgleda ovo je, da, kako vam se sviđa op, ovaj duks, pišite u komentarima. Inače danas, ono što me jako uzdrmalo, protekla 24 sata, moram da prokomentarišem i mora da vidite uopšte čemu se tu radi, jer postoji nešto što su ljudi prosto zanemarili, a uvek se nalazi ono u zaglavlju, kao kad popisuješ ove neke dokumente, pa imaš tamo neka mala slova. Ajde da vidimo. I onda pitaš ljude što to tako. A oni slegnu ramenima i kažu, e jebi ga. Dugo se nismo gledali u ovakvom obliku virtualnog sveta. Kako sam se iskenjao sad. Porast obolelih od koronavirusa. Ljudi, nevjerovatno. Oni ne odustaju. Ovo je tako smijurija. Znači, ja prosto ne znam, pokušat ću da vam prenesem kako se ja, kako se osjećam. Ali ajde da ne bi navodio simptome jer su oni navodili. Ja ću reći da jako kijem, da se osjećam malaksalo. Prosto nemam snage. Ono za ono što sledi i ono nekako sam, em sam bezvoljan, utiče na moje raspoloženje, ali ne bi se bazirao kod tih nekih, da kažem, simptoma jer Svetska zdravstvena organizacija koju svi moramo da slušamo, ona već unapred ima pripremljene simptome, ali pre nego što dođemo do simptoma, obratite pažnju na ovo, neverovatan naslov. 8. avgust, dakle pre 24 sata, porast obolelih od koronavirusa, posle višemesečnog perioda veoma niske cirkulacije koronavirusa, od prošle nedelje registruju se novi slučajevi obolelih u Severno-Bačkom okrugu, Sabatka je na udaru. U Subotici je registrovano 13 pozitivnih na koronavirus, dok su u Bačkoj Topoli potvrđena 4 slučaja. Među novoobolelima od koronavirusa ima dece, kao i osoba starije životne dobi, u 8. ili 9. deceniji, kažu iz Zavoda za javno zdravlje. Iako virus ne daje težu kliničku sliku, ona je moguća upravo kod osoba starije životne dobi. Zašto se gađaju starije životne dobi? Zašto sve vreme rade? Kažu u 8. ili 9. deceniji. Ti ljudi nemaju dodirnih tačaka sa istinom, nemaju dodirnih tačaka sa onim što se oko njih dešava. Njima đavo čitavih tih 80 godina njihovog postojanja upravlja strahom. A vi nemojte da dozvolite da budete kao oni, da vama neko strahom upravlja. Nikako nemojte to dozvoliti. Trenutni uzročnik novog talasa obolevanja je novi soj flirt, koji je prvi put dokazan u Sjedinjenim Američkim Državama. Pa sve ono najlepše dolazi nam iz Amerike. Kaže u aprilu ove godine. Kao u aprilu, kao naš. U oktobru bit će u novembru, u aprilu bit će u avgustu, bit će bolje što me više lože. Ide Željko Samardžić na aparatima. A potom u junu i na teritoriji Evrope da bi se u našoj zemlji pojavio mjesec dana kasnije. U našoj zemlji mjesec dana. Kako može u Srbiji ekonomskom tigru mjesec dana kasnije da dođe? Novi soj, ovo je najbitnija stavka. Novi soj prema ređima epidemiologa izbegava imunitet stečen vakcinacijom jer se smatra da je virus toliko mutirao da bi bilo potrebno da se primi nova doza. A trenutno ne postoji vakcina protiv postojećeg soja. Pa Srbija će biti kao i uvek prvo u svemu jer mi imamo prvovenčanog, najjačeg čoveka koji će to da obezbedi kao i uvek jer on se brine za zdravlje svoje nacije. Jedan jedini veliki, najveći u istoriji postojanja, od koga se i Sveti Sava prosto pribojava. Aleksandar Čičvu ili Vučić, kako vam bolje zvuči, on će da obezbedi vakcinu protiv postojećeg flirt soja, što mi prosto smo užasnuti. Nisam gledao ovaj video uopšte zato što sasvim je dovoljno da vidiš ovo. Znaš da ti ljudi gledaju mainstream, znaš da ti ljudi konstantno ne silaze s nacionalnih frekvencija. Jednostavno oni su ti sa kojima se manipuliše. Odatle, mislim, oni su ti uzročnik, jevi ga, onda dođeš kod tetke, kod babe, naša baba te pita, jesi se vakcinisao, pritiska te porodica i ostalo. Oni ništa ne znaju šta je prava istina, šta je pozadina svega ovoga, ali oni te pritiskaju, oni konstantno ti ispiraju mozak. Znaš, ali evo, ima ga ovaj BBC News na srpskom.
Kaže, koronavirus, kakve su to nove flirt varijante, najdominantnije od 2024. Neverovatno. Znači, oni se ne smiriti dok ne izrokaju sve. Ceo svijet, bukvalno. Kaže, neće biti obavezno, ali ako hoće leba da imaš, mora jedan Kinez, mora jedan, šta tu ima, Rus, ovaj, onaj, naš. Sad su napravili kao od Pfizera, se umire samo, znaš. Ove druge su dobre, znaš, ali Pfizer ne valja. Niko ne kapira o čemu se radi, niko. Ljudi su razvaljeni, katastrofa. Mislim, pogibe moj narod ne znaju. Nova grupa varijanti, kaže, pod nazivom Flirt, postala je najdominantiji oblik širom sveta. A posljednja stiže u Srbiju, to treba da nas sramota. U ekonomsku tigru posljednja stiže, to znači, prema Svetskoj zdravstvenoj organizaciji, znači, to mora da se sluša. Koji su to novi COVID sojevi, mislim, da se ne bi zamarali sa tim, da li broj raste i kakvi su, znači, nas se zanimaju simptomi, ljudi moji, simptomi. To je ono što nas zanima. Kaže, obično se pojavljuju 5 do 6 dana po izlaganju i traju, izlaganju čemu, i traju od jednog dana do dve nedelje. Izložio sam se i evo, odmah mi se dešava ono najgore. Groznica, drhtavica, bol u grlu, promukao sam, znači, manje uobičajeni simptomi su neki bolovi u mišićima i napor u rukama ili nogama, jak umor i osjećaj zamorenosti, curenje iz nosa. Da, uguči truba, ali moja neće ovda trube. Kao i kijanje, glavobolja, bol u očima, evo, suze mi oči odmah. Čim čitam, već sam dobio. Novi i uporni, kašalj, stezanje ili bol u grudima. Ljudi moji, ne bi ja od ovog dalje išao, meni su sve simptomi plivajućeg zamajca. Da ste mi živi zdravi, Bog da vas čuva. Hajde u zdravlje. Ugasio više, dosta. Nismo više uživo. Kako ne vidite ništa, gde je osjećaj za išta, sve je deo pozorišta, idete na birališta, na njihova igrališta, ako suštinu ti shvatiš čekat će te goli otok, sve sam video već to, ali vidjet ćeš i sam o tom potom. Čavo je na terenu, vodi sa sobom vojsku i trotove i ostale robote, a ljude smatruju za robove, spremi koplje reptila da probodem, koda pakao je od čavo je na terenu, vodi sa sobom vojsku i trotove i ostale robote, a ljude smatraju za robove, spremi koplje reptila da probodem, koda pakao je otvoren. I dokle god pravim greške, znam da ću istim putevima da se vraćam, ali u dubini svoje duše znam da ću sve da prebrodim, na kraju pobednik sam, sve ću da razaznam. Imam porodicu oko mene, imam drugare i prave žene, stavi sve probleme pred mene, a ovaj grad mi je prazan, sa šankom sam, dopuni mi griglu da još točeno opet je prazna, da li te čeka dar sa neba ili kazna, sve od tebe zavisi, neću dozvoliti da stave me u kazan. U ovim venama krvratnika je vazda, ajde da čujem ko je sa outsiderom. Kada pitaju me ko si ti, kažem im da taj sam, uvek čudan, često prazan. Ovaj svet mi je loša karma, već što skrivam osjećanja nisu prava, sve je to paravan. Đavo je na terenu, vodi sa sobom vojsku i trotove i ostale robote, a ljude smatruju za robove, spremi koplje reptila da probodem, koda pakao je od čavo je na terenu, vodi sa sobom vojsku i trotove i ostale robote, a ljude smatruju za robove, spremi koplje reptila da probodem, koda pakao je otvoren.